Najčistiji gradski autobus danas je došao tamo gde je prema podacima slabije interesovanje za vakcinu. Nekoliko desetina studenata i drugih zainteresovanih građana čekalo je u redu u studentskom gradu pola sata po otvaranju mobilnog punkta za vakcinaciju koji je radio od 10 do 17 sati. Među njima je i studentkinja fizike Jovana Stojković. Prijavila sam se za vakcinaciju odavno, ali sam onda dobila COVID pa sam morala da čekam da prođe nekoliko meseci i sada sam konačno došla da završim sa tim. Procedura u vakcinalnom autobusu je ista kao i na drugim punktovima. Popunjava se formular, obavi razgovor sa lekarom i primi vakcina. U ponudi na ovom punktu su vakcine Pfizer i Sinopharm. Sve traje nekoliko minuta. Fizički se osjećam isto, nemam nikakve nuspojave, a definitivno se osjećam lakše sad. Studenti koji su primili vakcinu dobit će mjesec dana besplatno korišćenje teretane, saune i parkinga u studentskom gradu. Država je već pokrenula kampanju otvaranja muzičkih festivala kako bi pospešila vakcinaciju mladih. Da li studente motivišu ovakvi podsticaji? Nisam ni sigurna da li ću da iskoristim teretanu i saunu ili ne, ali svakako mislim da je to jedan dobar potez sa njihove strane, zato što je nekome koji nije sasvim skeptičan po pitanju vakcina, ali možda mu treba malo neke dodatne motivacije da ode i da se vakciniš. Mislim da zdravlje je uvek na prvo mesto, ako bi trebalo bilo šta materijalno da motiviše ljude, onda je to jako veliki problem. Ovo sam uradila samo zbog sebe i zbog mojih roditelja, bake, deke, to je to. Između ostalog, festivali. Mislim, nije možda neki, naravno da se sve vrati u normalu, ali živimo da idemo na koncert. Prema dostupnim podacima u Srbiji je školske 2019-2020. Bilo više od 240.000 studenata. Direktorka studentske poliklinike kaže da je studentima u Beogradu vakcinacija omogućena već 2 meseca i da interesovanje postoji. Mi smo do sada vakcinisali oko 10.000 studenata. Izvestan broj studenata se vakcinisao već na punktovima i u svom rodnom mestu, to je mestu boravka, a mnogi studenti su i preležali koronu. Tako da kad pričamo o sticanju nekog kolektivnog imuniteta među studentima koji predstavljaju jedan deo mlade populacije, možemo da kažemo da smo tu sigurno prešli 20%. A da bi se od 21. juna organizovala masovna okupljanja, potrebno je da bude najmanje 50% revakcinisanog punoletnog stanovništva. Pojedini lekari spore da je to dovoljno za kolektivni imunitet i vraćanje u normalu, a premijerka je nedavno priznala da je to veoma ambiciozan cilj, u čijem su ostvarenju najvažniji mladi.